U velikoj dvorani Doma sindikata Dragan Stojnić ima dva solistička koncerta. U vreme kada je pevao pobedničke kompozicije na jugoslovenskim festivalima zabavne muzike, takvi se solistički koncerti nisu održavali. Dragane, šta znači posle 20 i više godina ti na solističkom koncertu sa starim pesmama, naravno sa nešto starom, ali i sa dosta nove publike? Šta značim ja? To je prvo moja želja, a želja i svakog mog kolege da napravi solistički koncert. Pesma, stara ili nova, ne znači ništa, znači samo da ona duže traje ako je lepa. A mislim da ovaj period koji sam ja proveo dao mi mogućnost da izaberem stvarno jedan buket famoznih pesama. A kako objašnjaš to da se sada odjedan puta mlada publika ponovo interesuje za pesme koje imaju recimo duplo godina koliko oni sada imaju? Pa ja ne znam, po mojoj deci ne bi se reklo, ali oni su još mali, 12-13 godina. A ovi ostali, ne znam, mislim da se to ipak stvar nekog glasa, neke romantike u tim pesmama, nekih tekstova, a svi moraju taj period da prođu.